Ne znam za vas, ali ja ovakvu vrućinu ne pamtim. Vidi Anu. Voli Capri. Kao i njena mama kad je bila mala. Ček, mama se udala za Žiku rokera. E, moj Žiko, ni R od rokera, ali je rumenko i dalje tu. Gde mali Goran? On mi uvek da pola sneška. Da ne plašimo u finu gospođu zbog jednog sladoleda. Frikom sladoledi, vredni sećanja i podsećanja.